Gostujući u emisiji Život grada, gradonačelnik Novog Pazara je rekao da su predsednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan i predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić u Novom Pazaru ostali 3 sata duže nego što je bilo predviđeno. Što, kako je istakao, dosta govori o dočeku koji je danima bio tema svetskih medija, te da nas rezultati te posete tek očekuju. Predsednica Skupštine grada Iveta Radončić ocenila je da i poseta prve dame Turske Emine Erdoğan ima veoma važnu političku poruku. Po protokolu, poseta dvojice predsednika Novom Pazaru trebalo je da traje do 3:30 popodne, trajala je do 7. Mimo protokola dogovorena je i izgradnja košarkaške sale. Viševac je zahvalio građanima što je, kako je kazao, tom prilikom otišla u svet najpozitivnija slika u Novom Pazaru, te istakao da nas rezultati posete tek očekuju. Nama je puno značilo kada su nam, upravo ste vidjeli ovu salu gdje se održavala konferencija, gdje je prisustvovalo 6 predsjednika opština Sandžaka i 2 Raške Kraljeva, kada su nam iz protokola iz Beogradskog čestitali na organizaciji i rekli da je to bolje organizovano i lepše izgledalo nego u Hajatu. To je ogromno priznanje, kažem. Tako da je upravo ova slika koja je otišla u Novi Pazar puno znači, ja kažem, za jednu pozitivnu reklamu i pozitivan imidž grada Novog Pazara. A Novi Pazar je uvek bio i bit će most saradnje između i Sandžak, između Republike Srbije i Turske, jer mi znamo da smo ovde pre svega istorijski, rodbinski i emotivno vezani za Tursku. Tako da smo uvek doprineli da ta most bude što čvršći i što bolji, što je sad stvarno i predsednik Erdoğan to rekao i potvrdio. Za ženski protokol bila je zadužena predsednica Skupštine grada Ifeta Radončić. Ona je u životu grada ocenila da poseta prve dame Turske, Emine Erdoğan, ima takođe važnu političku poruku. Sama poseta prve dame Turske, prve dame kao supruge predsednika Turske, nije poseta samo supruge predsednika. Ona ima i jednu izuzetno značajnu političku ulogu, kao što takvu ulogu imaju i supruge ministara koje su takođe bile u njenoj pratnji. Znači, nije to samo, da kažem, pravljenje društva prvoj dami, kako bismo mi to mogli možda jednostavnim jezikom da kažemo, nego i predstavljanje naših problema, naših želja, naše veze sa njima i našeg gostoprimstva i onoga šta mi očekujemo od Republike Turske.